Evo me na kraju ponovo tu. Razgovarao sam sa vlasnikom Maxa Tours. Njegov sin je Maxa, koga znam. Ovo je ko zna koji. Ne mogu da kažem incident. Više tragedija, veliki problem za nas Piroćance. Ovakvih i sličnih situacija do sada je bilo. U Držini, Vojnegovcu, dalje Sukovo, ovim putem prolazi mnogo vozila. Deca se vraćaju iz škole. Čuli ste koliko prelazaka ima. Šta je skuplje od ljudskog života? Ništa. Ovde nema rampe, nema svetlosnih signala. Vozovi tokom dana često prolaze. Zamislite, ovo je bio teretno. Zamislite da su bili oni brži vozovi raznobih. Znamo kako je kod Knjaževca, znamo kako je na Krupačkom, znamo na svim ovim prelazima i naniže. Ajde ljudi, dozovite se pameti. U svojem gradonačelniče pišite pisma, idite u Beograd, tražite da se spašavaju ljudske živote.